Zdravo, moje ime je Safije i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video i u novi video sa doktorkom Vesnom Andrejević. Danas ćemo pričati o jednoj zanimljivoj temi, o temi koju ste vi više puta tražili i kada smo vas i pitali koje pitanje imate, ovo je jedno od najčešće postavljenih pitanja, tako da ćemo danas pričati o raskidima, odnosno o prekidima tog partnerskog odnosa i najiskrenije se nadam da će vam ovaj video biti od koristi. Ono što želim da napomenem još pre nego što počnemo sa ovom temom je da vi imate ceo video koji smo već snimila na temu partnerskih odnosa generalno, tako da vam preporučujem da taj video pogledate, a naravno link ka njemu će vas čekati u opisu ovog videa. Tako da možemo da počnemo sa prvim pitanjem. Za početak, recite nam kako dolazi do prekida odnosa. Pa pre nego što odgovorim na tvoje pitanje, ovo je ono što treba svi da shvatimo, znači bez obzira koliko imali veza, da prihvatimo da ta svaka veza za nas, nas oplemenjuje na neki način i kada mi izađemo iz nje, mi u stvari izlazimo bogatiji iz jedno naše veliko životno iskustvo. Obično ljudi kad dođe do prekida imaju onaj osjećaj, opisuju kao grč u stomaku, neka neizvesnost, ono sve me boli, ne znam kako ću. Ne znamo gde je ta naša voljena osoba, šta ona radi, hteli bi opet da vidimo, da porazgovaramo. Ono što stoji kao činjenica je da se češće dešava da jedna strana odluči da prekine taj odnos. Idealno je ako obe strane sednu, popričaju da li je došlo do hlađenja emocija ili nekog drugog razloga i dogovore šta nakon toga. Ono što smo veoma skloni da radimo jeste da krenemo se prisjećamo svih onih lepih trenutaka koje smo imali, pa se držimo za to, a one sve neprijatne stvari guramo pod tepih. Ljudi su veoma često skloni da krenu da preispituju sebe, svoju krivicu, da li su oni doprineli tome. I ono što se veoma često dešava, to je ta potreba kod većine ljudi da mi nekog tog nađemo, da mu objasnimo šta to gubi, šta smo mi to imali i da ne prihvatamo veoma često realnost. Razlozi, znači, mogu da budu razno razni. Ovo može da bude prevara, može da bude hlađenje emocija, ukoliko sva odnos što smo pričali o partnerskim odnosima, koliko je bitno da se taj odnos održava, neguje, osvežava. Nekad neki kažu da upadaju u monotoniju, svaki dan im je isto i više im to dosad. Znači ima bezbroj razloga koji mogu da budu uzrok. Nekome se desi sreo nekoga, ko mu se dopao, pa planira da krene da osvoje tu neku drugu osobu. Sada imam za vas jedno, rekla bih, zanimljivo pitanje, jer onako su dosta podijeljena mišljenja na tu temu, a to je da li se može ostati prijatelj nakon prekida partnerskog odnosa? Pa da bi sa nekim ostali prijatelji nakon prekida partnerskog odnosa, pre svega vi trebate da više nemate emociju prema toj osobi. Jer dokle god imate emociju, vi njega ne gledate kao drugara, kao ortaka, nego imate negde onu podsvest i možda će tu nešto, ona nada, možda će tu nešto među vremenu da se promeni. Znači, potreban je jedan period da mi izađemo, pogotovo ako su jake naše emocije prema toj osobi, da bi onda nakon toga mogli da sednemo i da budemo prijatelji, pijemo neku kafu, piće i da eto tako se nađemo jedno drugom. I ukoliko nam je više stalo do te neke osobe, to je još važnije i nužnije da se taj bilo kakva vrsta kontakta prekine. Jer to vam je kad ste zavisni od nečega koji je najbolji način da abstinirate od toga, tako. Pa to pravilo uslovno rečeno važi i ovde. I treba nam neko vreme da se naviknemo da ta osoba više nije pored nas, i da jednostavno se pozabavimo sobom i svojim emocijama, jer dokle god su bilo koje vrsti kontakta, proveravate društvene mreže,
pozivate ga, gde si, šta radiš, šta ima novo, raspitujete se ono što se veoma često radi, raspituje se kod prijatelja, da li je izlazio, da li je viđen sa nekim. Znači da vi i stalno i dalje razmišljate o toj istoj osobi, jednostavno vi kao jedinka ne možete da nastavite dalje. Tako da ako ima znači, emocija ili ako ima nešto što nismo razrešili između sebe, veoma često se dešava da ja čujem, eto, bilo je sve super i on je samo ili ona došla i rekla da više ne želi da budemo zajedno bez ikakvog objašnjenja. Onda se uporno traži objašnjenje. Veoma se teško prihvata ako ta druga osoba je izričita i ne želi taj susret, ne želi da objašnja. Okay. I ono, izvini sad, i ono što se veoma često dešava, da ništa mi nije jasno, pa ja sam sve uložio ili uložila, pa sam se ponašao tako, pa ovako. I veoma često ljudi su skloni onome što stalno ponavljamo, da sam ja na tom mestu te druge osobe, ja to nikad nekome ne bi tako uradio ili uradio. Šta je sa poverenjem? Jer spomenuli ste, na primjer, i veram da svako od nas zna slučajeve gdje je došlo do prevare ili neko, na neki drugi način je izigrano poverenje partnera. Koliko je bitno da ukoliko želimo da ostanemo u partnerskom odnosu i ukoliko pretpostavimo da tu nema više tih emocija, koliko je bitno imati još uvijek poverenje u tu osobu ili povratiti, prosto oprostiti, zaboraviti i povratiti poverenje? To smo pričale o onim partnerskim odnosima, da je za vezu jako bitno poverenje u partnera. Ukoliko se nešto desi, to sad ponavljamo, znači mi moramo sami da obradimo te informacije, da li smo ok da to prihvatimo, da tom nekom ajde oprostimo i onda što je jako bitno da se to više ne pominje. Ali ako postoji onaj crv sumnje koji stalno izjeda, pa se stalno nešto proverava, pa se stalno prilikom najmanjeg nekog konflikta, aha, sećaš se preko čega sam ti prešla ili prešao, onda to nije dobro. Znači, ako šta god da se desilo, taj neko došao je rekao, vi ste seli razmisliti, doneli odluku, ko ćete nastaviti dalje s njim. Znači, jako je bitno da to što je bilo, da se to više ne pominje. Pričali smo sada o emocijama, o poverenju, o provjeravanju bivših partnera, ali koje to greške još ljudi prave nakon raskida? Evo prvo da kažemo da taj prekid emocionalne veze, koja je za nas jako značajna, je proces oporavka koji je sličan kao proces od gubitka. I mi ćemo pre na neki način i da se oporavimo ako, eto da kažemo, neka viša sila nam je oduzela tu dragu osobu, nego činjenicu da je ta osoba svesno odlučila da nas odalji iz našeg života. Pošto znamo da su tu jako uzburkane emocije, tugovanje, plakanje, pa može da bude ljutnja, pa ne znam, uplašenost, da li ću ikad više naći nekoga. Eto da ne zaboravimo i to da kažemo da je jako bitno da ne idemo iz veze u vezu. Ono što bi rekli, da uskačemo iz veze u vezu i da ne poredimo tu neku osobu koja nam se pojavila nova u životu sa tom osobom sa kojom smo nekada bili. Jer to je ono da smo svi različiti i da ljudi rade na različite načine neke ove stvari. Činjenica je i to da nemamo svi te iste mehanizme suočavanja. Recimo, ukoliko smo pre partnerske veze imali izgrađen neki socijalni život i ukoliko nismo pravili neke značajne promene, ono, imam sad partnera i samo se bavim njime i ne viđam nikog drugog, veće su šanse da ćemo pre da se oporavimo od toga. Znači imamo neke drage, bliske ljude koje nismo negde distancirali iz svog života. Ako smo smanjili taj krug ljudi, prijatelja sa kojima smo se viđali, napustili neka naše interesovanja, nešto što smo radili pre ulaska u taj partnerski odnos,
više nam onda treba vremena za rad na sebi, a imamo više prostora da razmišljamo o toj bivšoj vezi. I onda, znači, da se posvetimo sebi, ajde da promo da vratimo taj neki krug ljudi, da se družimo, da gledamo omiljene serije, ako smo prekinuli, nismo imali vremena, ne znam, da idemo, da vežbamo, da šetamo i da budemo svesni toga da sve to što radimo, radimo zbog sebe samih, a ne zbog drugih. I rekla sam, najveću grešku prave kada se ta stara veza pokušava da se zameni odmah nekom novom vezom, a možda i to vreme, ukoliko ne znamo da budemo sami, eto nam prilike da naučimo da je neko vreme čak i ok biti sam bez partnera. Tuga, žaljenje, ako se utone u to, onda mi gubimo praktično onaj kontakt sa realnošću, tako? Da. Posvećeni su samo tome. Neki su skloni, to sam već i napomenula, da prebacuju krivicu na sebe, drugi opet prebacuju na onog drugog. I sad bi mogli, recimo, da navedemo neke korake, šta treba, šta ne treba raditi. Ok. Imam samo jedno pitanje pre nego što pređemo na korake, a to je nešto što prvo ja sam isto bila u toj situaciji i poznajem mnogi ljudi koji su bili u sličnim situacijama, a to je da pogotovo ukoliko ste imali dugu vezu i sad ste vi izgradili neki odnos, možda pričali o budućnosti ili već imali neki zajednički život ili tako nešto, dođe do prekida i onda vi treba da krenete od nule. Treba da odete na piće i da idete u bioskop i da se držite za ruke i da se upoznajete sa nekim i da otvarate sebe ponovo toj nekoj novoj osobi koja treba da vas upozna onako od nule. I ono što sam ja primetila jeste da se u tim situacijama dešava da se sa sledećim partnerom najčešće počne jako ozbiljno. Brzo se ulazi u zajednički život, brzo se priča o budućnosti i tako dalje, jer smo prosto negde u toj prethodnoj vezi ostali na tom nivou. Šta se dešava u tim situacijama? Pa sad tu nema nekog šablona. Okay. Prvo, znači moramo da izađemo iz ovog, da smo ono, opet pominjemo emocije, to sveli da više prema toj osobi nemamo emocije. Okay. Ono što sam već rekla, kad se pojavi neko nov, pa dajte da mu damo šansu da nam se predstavi, tako. I onda ćemo i mi da predstavimo sebe. Tako da ne bih se baš složila sa tobom, znači nema to univerzalno, aha, sad opet krećem pa ću da ubrzam. Znači polako ima vremena, pa ćemo onda da vidimo šta se tu dešava. Ok. I ono što sam rekao, što je zaista jako bitno, ne porediti tu osobu ili skloni su, ja, nikad me niko neće tako ljubiti ili ne znam šta. Pa i drugi ljudi, svi smo imali neki prekid veze, pa su našli neki drugi, pa su nam pružili možda neka nova zadovoljstva u životu. Tako. Se slažeš? Da, se slažem, da. Reci nam, šta mi to možemo da preduzmemo nakon raskida? Jedan deo smo već ispričala, se slažeš. E sad da. Jako bitno da ne postavljamo sebi neko vremensko ograničenje, da ne ubrzavamo sebi. Svi smo tu individualni i ne znamo koliko nam treba vremena. Ali ne treba da, to da ide u nedog. Znači ne treba ni previše brzo, ali ne treba i ući ono tugovanje, ne znam, 2 godine, to već nije u redu. I ono što samo stalno ponavljamo, fokusirajte se na sebi, fokusirajte se na neke pozitivne, lepe stvari. Uh-huh. Jako je bitno da se prihvati ta realna situacija, da se ne izgubi onaj dodir sa realnošću. Pa mi smo to ovako, pa moglo je, pa mi smo planirali, pa ne znam ovo ono. Da, to je sada tako i jednostavno ajde vidim ja šta ću ja dalje. Jako je bitno, ovi koji su veoma skloni da optužuju sebe, da budu strpljivi prema sebi, da spuste malo one granice tolerancije, nemojte da slušate druge kako treba to da uradite. Jer je ovaj to uradio ovako, one i onako. Svako vam govori iz svog iskustva, ali ovo je nešto što vi imate vaše. Svaka je veza za sebe. Pružite sebi podršku, pružite ljubav sebi. Da. Nemojte kritikujete sebe. Onda možete recimo da razmislite o toga šta ste vi dobili iz tog odnosa,
Veoma su ljudi skloni tome da imaju strah da li će moći opet nekoga da vole, naravno da hoće. Već smo pričali onu razliku samousamljen, strah od samoće. Znači, ne treba na silu, sad ja ne mogu sama, da me niko ne drži za ruku ili šta god. Neki se plaše ako izađu povređeni tog ponovnog povređivanja. A to smo već stalno pričamo da nam niko ne može u bilo kojoj vrsti odnosa dati nikakvu garanciju da će to biti kako treba. I veoma često se čuje da postoji strah od ostavljanja. A sad se opet vraćamo. Ako mi tu vezu postavimo na neke zdrave noge, napravimo dogovor, negujemo tu vezu, onda ne treba da se bavimo tim. Se slažeš? Apsolutno, apsolutno. Znači, dajte priliku i tom nekom drugom i dajte priliku sebi, pošto ćete u toj vezi da neke stvari radite na neki drugačiji način. Rekli smo da je jako bitno da tu osobu uklonimo, znači da nemamo komunikaciju sa njom, pogotovo ako imamo emocije, ostavimo prošlost tamo gde je mesto. Da bude prošlost, to je prošlo, to je završeno, sad je ovako, ajde da vidim šta ću dalje. Recimo, stavite vaše osjećanje na papir. Ona koja nisu korisna za vas, to ste pričao, ajde da ih pocepam s gužvom i odbacite ih, ne vi se bavite njim. Sad kad bi ispitivali ko je kriv, verovatno su obe osobe zaslužne, svaka na svoj način što je došlo do toka. Nekad je to možda jedna, ne znamo, oprostiti, ali oprostiti i sebi. Da. Jer dokle god, veoma često, evo sad sam se setila toga, pitala, pa kako da oprostim, pa ne razumem postupke druge osobe, ne vidim da pokušavate da razumete. Ali budite spremni da oprostite njima, oprostite i sebi, negdje kažete, evo, zahvalna sam tom nekom na svim lepim trenucima koje mi je pružio, bla, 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 šta god, više nije tako. I ono što sam već i pomenula, nemoj da sanjarite o tome šta je moglo da bude. Očigledno je da nije bilo tako. Pa moglo je ovako, pa smo mi sad mogli, ne znam, što je sad leto, da idemo na more. Ne. Znači, čim nije, se desilo, znači nije moglo da bude. Gledajte u napred, krenite i da upoznajete nove ljude, jer dok god već vi gledate unazad, nemoj zaboravite, vi ste taj put prošli i sad treba da idete neku novu stazu. Koliko je potrebno, možete da potražite i stručnu pomoć. Mi uvek glasamo za to, ja uvek glasam za to. Postoji još jedna situacija koja se, rekla bih, često dešava, a to je da nakon raskida veze dolazi do vraćanja partneru i to nekada se dešava onako iznova, iznova i zna da traje jako dugo. Nekad se desi jednom pa ljudi ono kao ukapiraju, ok, probali smo još jednom, ne ide, ali rekla bih da češće ima onih slučajeva koji se nešto duže vraćaju svojim partnerima. Šta je sa tim situacijama i takvom vrstom odnosa? Već smo rekli da je svaki odnos odnos za sebe, tako. Znači da je to njihova logika partnerskog odnosa. Budemo neko vreme zajedno, pa kao donesemo odluku, sad zavisi koliko taj, sad je neka moderna pauza, to si ti verovatno čula. Šta je sa, ne znam, dečkom, devojkom, mi smo na pauzi. E pa sad su različite vrste tih prekida, tih pauza, neki se ne viđaju. Ne računam ono, kažu nešto vide ove da škripe, ajde sad uzmemo, ne znam, da li nedelju dana, da svako razmisli ili koliko oni odluče, pa da sednu pa ponovo dogovore. Ali jednostavno neke imaju tu logiku, znači budemo, ne znam, sa 2-3 meseca zajedno, pa ne budemo 2 nedelje, pa smo mi opet zajedno, pa 3-4 meseca, pa nismo 2 nedelje. Znači to je tako njihova logika tog njihovog partnerskog odnosa. I ne možemo da ga uzmemo kao neko univerzalno pravilo, tako. Ja sam nedavno čula za izraz walk-in marriage, ali znate šta je to? Ne. Imam jednu učenicu koja, zapravo ona nije u braku, zato što u Rusiji nisu dozvoljeni istopolni brakovi i ona i njena sad partnerka, devojka, žena, kako god, su rešili da budu u tom walk-in marriage-u, odnosno oni ne žive
mislim, oni su tipa 9 godina živjeli zajedno ili tako nešto, sada ne žive zajedno, ali, na primjer, provode vikend zajedno, idu na odmore zajedno, idu na dejtove, ali žive odvojeno, jer su jednostavno shvatila da su im ritmovi drugačiji i ne čuju se tada kada, znači, ne žive zajedno, nemaju nikakvu neku posebnu komunikaciju, ali eto, idu, tako vide se jednom nedeljno, provedu vikend neki zajedno, neki ne provedu i idu na odmore zajedno i tako se. Pa dobro, ako njima tako odgovara, zašto da ne? Da, apsolutno, samo eto, ja nisam znala. To što imate, ste rekla na pauzi, ja sam uvek setila na Grosa iz Prijatelja. We were on a break! Da. Ima isto jako puno primera, da čak i ljudi koji su davno doneli odluku, kapirali da ne mogu živjeti u istom prostoru, da čak imaju i dete. Na svim javnim okupljanjima, manifestacijama su zajedno. Znači, bukvalno, sem tog provođenja, ne znam, popodne vremena, ako se ide negde, oni idu zajedno, samo što žive u dva fizički odvojena prostora. Toga, tih primara ima jako puno. Mislim, razne vrste dogovora ljudi prave. Dakle, god radi za vas, dobro je. Pa, dokle god to odgovori jednoj i drugoj strani. Da. Znači, super nam je, ne znam, izađemo večeras obe svog kod jednog, kod drugog, ali jednostavno smetamo jedno drugom kad smo u tom istom prostoru, tipa dođem s posla, pa šta se radi popodne, pa uveče, i onda jednostavno vidite da ti ljudi jako dobro funkcionišu. Mm-hmm. Mnogo bolje nego kada su delili zajednički prostor. Zašto da ne? Dešavaju se situacije gdje ljudi nakon raskida, nakon razvoda, nakon gubitka voljene osobe, jednostavno reše da više neće ulaziti u partnerske odnose i da žele da ostanu sami. Da li je sada, mislim, opet znam da je sve individualno, ali šta možete nam kažete na tu temu? Pa ima puno tih primjera, ali mi zaista ne znamo zbog čega su te osobe to odlučile. Uh-huh. Da li je to neko razočarenje, da li ne želi, da li misli da mu taj neko, pošto obično pričamo o partnerima, ne treba. I sad bi to trebalo zaista istraživati, jer kao što si ti rekao, to se razlika od osobe do osobe. A ako pričamo, ajde, odraslima, pa deca odu svojim putem, pitanje je, možda njima tako odgovara, da ustane sam, popije kafu. Ja lično mislim da je to opet lepše da se radi u dvoje, pa ako ništa drugo imate nekog s kim možete se posvađati. Da. Okay. Ja, to smo već i pominjali, znači da smo mi tako, eto, biološko, fiziološki napravljeni, da nam je potrebna ona druga polovina jabuke. Ali ako oni donesu odluku, mi samo možemo da ih podržimo u tome, ako je to zaista. Mada ima x primjera gde su ljudi donosili takve odluke, pa se nešto promeni čak i u nekim zrelim godinama. Da. To jeste istina i ono što bi rekli, nikad ne reci nikad, ko zna. Pa više mi se to dopada, nikad ne reci nikad, jel, eto, onda šta posle, znači, nekako sam više za to da to prepustimo, da svako donese odluku za sebe. Smo završili sa današnjim videom. Ja se najiskrenije nadam da ste njemu uživali, da vam je bio koristan i da vam je onako podsjetnik da budete zadovoljni sobom i da volite sebe i da će sve na kraju biti kako treba. Ono što želim da vam najavim za sljedeći put, što mislim da je lep nastavak ovog današnjeg videa, jeste da ćemo pričati o razvodima, ali ne u smislu partnerskih odnosa, već smo pričali o partnerskim odnosima i o raskidima, već više šta se dešava sa decom u tim situacijama, bez obzira da li u pitanju mala deca, srednjeg uzrasta, velika deca, odrasla i tako dalje. Tako da se nadam da će vam i taj video biti od koristi. Ja vas sada pozdravljam zajedno sa doktorkom Vesnom, a mi se vidimo ponovo za 2 nedelje. Ćao!